Nakon što je drvo mudrosti obavilo razgovor sa Nenadom Alisićem Ša, Minover Baški je utrčala u rajski vrt i iznenadila drvo. Ja bih da krenem neki zadatak da radim sa maturina rođendan, saznala sam koji film Fran hoće da gleda, nekako sam došla do toga, želim da vidim da li možeš da mi daš neki zadatak, rekla je Mina koja je mesečnica 17. aprila dok je maturoj rođendan 23. aprila. Ne brini ako si nestrpljiva, nemoj da brineš, smislit ću zadatak, rekao je drvo, a Mina je izašla iz vrta zadovoljna.